Hoćemo sada kod nekog ko još uvijek nije zvezda, ali je potencijalna zvezda. Tako je. Dule Lušin, ja bih samo zamolio mikrofon. Mikrofon je, Vlado, tamo na stolu. Aha, dobro. Da mi dodaš. Evo, ja ću kazati da ste na početku emisije otpevali Merlina, 10 mlađa, verovali ili ne. Ja sam jutros ustala pevajući tu pesmu, kao da vam je neko dojavio. Eto, baš lepo da je tako. Dule, međutim, ti ne pevaš samo tuđe pesme, već imaš i svoje. Vidjet ćemo sada i spot. Ti ćeš nam reći za koju pesmu? To je pesma Na radiju. Moj novi singl, inače moja 4. pesma po redu. Branislav Samardžić je pisao pesmu. Spot je radio Neša Višanović, Videal Medija. Radio sam u mom rodnom gradu u Valjevu. Evo, jedan ovako jako lep prikaz u suštini prirode Valjeva. Da. I hvala puno što ste me pozvali u emisiju. Lokal patriotizam. Normalno. Tako i treba. Hvala puno, bila mi je zaista čast, pogotovo u ovakvom društvu danas. Pa to sam isto htjela da te pitam. Evo, ti kad nastupaš, verovatno je onako dobar deo repertoara, u dobrom delu repertoara zastupljene su pesme Ace Lukasa i Saša Matića. Ne samo kod mene, to je verovatno normalno svugde. Da. Da, lepo je što si eto imao priliku i da danas i pevaš pred njima. Je li imaš tremu kad pevaš pred pevačima koji su dokazani i iskusni? Pa iskreno da vam kažem, nisam neki tremaroš uopšte. To je da li je mana, da li je vrlina, nemam pojma, ali nisam tremaroš. Jedino što sam došao kod vas u emisiju dosta načet, jer hvala Bogu dosta se radi. Tako da jedino mi je to malo bio problem što čuje se i po mom glasu koji inače, da kažem, onako u žargonu hrapa, malo sam istrošen, malo se više radilo ovih dana, ali dobro. A što se same treme tiče, nemam je. Zato ćemo sad malo da te poštedimo, nećeš pevati uživo pesmu, već ćemo gledati spot i Lepote Valjeva. Numeru Na radiju. Tu na tvome pragu ostalo mi srce pokislo od kiše naših loših dana. Daleko je sreća, daleko je sunce, dok sve dublje tone u mrak očajanja. A na radiju kažu lepo vreme mestimično, a ja na dnu u mom srcu tmurno je poprilično. Ovih dana čutanjem tvoje slama, lečim se od tebe starim pesmama. Ovih dana što se od ljudi sklanja i ovu crnu pesmu mesto zlatnih ruža tebi poklanja. Na radiju kažu lepo vreme mestimično, a ja na dnu u mom srcu tmurno je poprilično. Ovih dana čutanjem tvoje slama, lečim se od tebe starim pesmama. Ovih dana što se od ljudi sklanja i ovu crnu pesmu mesto zlatnih ruža tebi poklanja. Ovih dana čutanjem tvoje slama, lečim se od tebe starim pesmama. Ovih dana što se od ljudi sklanja
I ovu crnu pesmu mesto zlatnih ruža tebi poklanjam.